Da, evo, poštovani prijatelji i dragi gledalci, nastavljamo jutarnji program. Ja sam rekao u najavi jutra da ćemo danas imati i zanimljivog gosta i zaista ćemo sada u narednom periodu, u narednim minutima, govoriti pre svega o zdravlju, o tome kako da uzmete zdravlje u vaše ruke. Jeste, svedoci smo svi da sve manje zdravlja ima oko nas, svedoci smo svakog dana novim ciframa. Kada je u pitanju pandemija, čuli ste i sami, vidjeli taj podatak, preko 1500 novozaraženih juče, koliko će ih biti danas, kada će ovome doći kraj, da li je naš imunosistem dovoljno jak svakog od nas da pobedi ovaj virus. Evo, tim nekim stvarima pričat ćemo sa našim gostom, dr. Ivanov Dragan, gosti našeg grada iz Novog Sada i naše televizije. Pre svega, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav za vas i vaše poštovane gledaoce. Doktore, vi ste juče došli u naš grad, tako i imali ste jedno zanimljivo predavanje sinoć na temu autofagije. Da. Ja sam sad dobro rekao. Jeste. Tako. Nešto što je zaista sada postalo, da kažem, i moderno i in i uopšte među mladim ljudima. Ali evo, pre svega da vas pitam, kako se vi borite sa ovom koronom? Je li imate neki poseban metod ili je to samo deo sastavnog vašeg života i ceo život se zapravo borite protiv virusa i bakterije da, i tako dalje? Da, pa jeste. Mislim, kao lekar koji je dolazio ono vreme gripa, dolazio sa 70-100 pacijenata sa gripom u ordinaciji ili u bolnici i to sve. Znači, naučio sam već da se na neki način borim, ali ja bih tu jednu važnu stvar rekao, da kada pričamo o virusnim infekcijama, o gripu, o COVID-19. Jedna važna izreka je bitna za nas da bi savladali ovu pandemiju ili ovu epidemiju koja je u Srbiji. Nije problem u gostu, nego u domaćinu. Nije toliko problem što imamo virus na ovim prostorima. Problem je u našem imunitetu. Šta to znači? To znači da mi ima virus, on postoji, ali mi ono što treba da uradimo jeste da podignemo naš imunitet na viši nivo, da imunitet bude jači i da tim snažnim, dobrim, stimulisanim imunitetom zalupimo vrata koronavirusu i drugim virusima i da taj način sačuvamo sebe od bolesti ili od ozbiljnijeg oblika bolesti COVID-19. Činjenica je, u prilog ovome što ja govorim, jeste da neki su zaraženi i ne znaju da su zaraženi. Neki imaju blagu kliničku sliku, a neki završavaju bolnicu sa teškim komplikacijama. Priča o tome jeste razlika, šta ih čini različitim. Njihov imunološki sistem i celokupno zdravlje. Ali evo da kažemo da se pre svega i time bavite kako da... Svaki organizam je priča za sebe, je li tako? Svaki organizam reaguje na različite stvari drugačije. Ali vi ste imali, to sam ja sinoć gledao na YouTube kanalu, jedan, ajde da kažemo, duel, TV duel sa Novakom Đokovićem, da ste razmenili neka mišljenja, da vam je on postavio dosta zanimljivih pitanja, a ja ću sada deo tih pitanja također ovde postaviti. Rekli ste, treba da stvorimo pre svega imunni sistem. Kako da mi organizam naš dovedemo u ovo stresno vreme, kada je stres svuda oko nas, kada je i neka ekonomska i finansijska situacija nije baš sjajna, pa kako kad sve to uzmemo u obzir da ostanemo mirni, da se zdravo hranimo, da dobro spavamo, da dobro vazduh udišemo, da dobru hranu jedemo. Pa evo, znači, jedna poslovica kaže da je fantastična vakcina protiv gripa i protiv svih virusa vitamin D. Dobro. Znači, sunčeva svetlost... A i otvoreni su telefoni, jer ste raspoloženi da gledaoce malo pustimo. Dakle, izbacite slobodno telefon, izvinite. Znači, nema problema. Sunčeva svetlost i vitamin D, koji je posljedica stvaranja ili dejstva sunčeve svetlosti u naš organizam, predstavljaju veoma bitnu odbranu protiv svih virusnih infekcija i jedan moćan stimulans. To znači da konkretizujem, svakog dana mi treba našu kožu u ovom doba godine, naše lice, ruke, malo vrat, da izlažemo suncu 30 do 45 minuta. Kad je sunčano, izlazimo napolje, namestimo se da nam sunce pada na lice i gledamo. 45 minuta. Ne moramo u jednoj dozi, možemo podeliti u 2-3 doze. Šta treba da radimo još? Da pijemo suplement vitamina D svakog dana, bar 5000 jedinica vitamina D da popijemo.
odrasli... A kako, u čemu se nalazi ovaj... Vitamin D suplement. Znači, suplement vitamina D, 5000 jedinica, kapsule ili 10-12 kapi vitamina D da uzmemo. To je jedna stvar. Druga stvar, mi možemo određenim prirodnim imunostimulatorima. Ja u ovo vreme savjetujem moje pacijente, mi žena mi radi u COVID centru, radi na snimcima pluća i videla je teške pacijente, videla je pacijente koji se, kao kažem, izleče, znamo već šta su koristili i evo nešto iz tog repertuara. Ja sam imao leto 40 pacijenata sa COVID-om i za 3 do 5 dana su ozdravili. A vi se niste zarazili? Nisam se zarazio. Hvala Bogu. Hvala Bogu, pa dobro. Šta se dešava? Znači, Ehinacea kapi. Preventivno, ujutru, u podne i uveče 3 puta po 30 Ehinacea. Propolis koga ima na našim prostorima, 3 puta po 30 kapi propolisa. Beta-glukane ili imunoglukan možemo koristiti. Možemo i neku hranu jesti, koja također deluje preventivno na... Recimo, čuo sam dobru priču od doktora Nestorovića koji je rekao jednu mudru stvar, a ja sam posle proveravao, probiotik da pijemo. Kapsule probiotika, ne uzmemo jednu, nego uzmemo 2-3 u toku dana i to su samo neki od načina kako da stimulišemo naši imunitet. Evo, već nekoga imamo na liniji, pa evo da čujemo. Halo? Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Htela bi da pitam baš u vezi ovog vitamina D, doktor, što je pomenuo. Dobro. Suprug je dijabetičar sa bubrežnom insuficijencijom, znači došlo je do oštećenja bubrega. Preporučeno mu je da uzima 20 kapi, znači uzimao ih je od avgusta meseca po 20 kapi vitamina D. E sada, kako nastaviti dalje, a kako da uzimamo mi koji, znači, nemamo te probleme, koji smo relativno, sada kažemo, dobro zdravlja, to nema danas koje je dobro zdravlja, po koliko kapi se uzima, znači, od 60 godina starosti, otprilike, a koliko za 40 godina starosti, deca su toliko. Jeste razumeli, doktor? Kako da ne. Jeste, dobro, hvala. Znači, pacijent koji ima, suprug koji ima bubrežnu insuficijenciju, treba da nastavi po 20 kapi da pije, zato što se vitamin D se aktivira u bubrezima, pa njemu se to ne dešava, zato treba da uzima ovo, a ostali, ponavljam, 10 do 12 kapi svakog dana vitamina D. Ona se očito prebrzo uključila, pa nije čula ono što smo mi rekli. Znači, odrasle osobe, 10 do 12 kapi, to je znači oko 5 do 6 hiljada internacionalnih jedinica svakog dana vitamina D plus sunčenje. Ali ajte da se vratimo na vaše predavanje i na ovo što smo rekli da je in i da je moderno i kod mladih ljudi sve češće, što je dobro, ja mislim da ćete se pozitivno o tome izraziti, da mladi ljudi primenjuju ovaj princip ishrane 16 plus 8. Dakle, 16 sati se ništa ne jede, a 8 sati može da se jede. Dakle, vrlo je važno u životu kad jedete, a i kad ne jedete. To ste jednom izjavili. Jeste, jeste. Svemu Solomon je rekao, fantastično mudrost. Mislim da je to stvar, kažu, najbolja sažeta priča o emocionalnoj inteligenciji. Svemu ima vreme i svakom poslu pod nebom ima vreme. Ima vreme kad se jede, ima vreme kad se ne jede. Jede se kada? Pa ono, to je priča o onoj poslovici našoj staroj srpskoj poslovici. Doručkuj sam, ručaj sa prijateljem, večeru daj onom kom ti neprijatelj. Dakle, mi treba da ujutru da ustanemo i da doručkujemo. Recimo, doručkujemo oko 8-9 sati, 8 sati doručkujemo. Ne jedemo ništa u narednih 6 sati, negde oko 2-3 sata, ponovo jedemo, to je ručak, i sutra ujutru do doručka ne jedemo ništa. Dakle, večere nema. Tako je. Ali suštini večere nema. Tih otprilike 12 do 16 sati organizam je bez hrane, je li tako? E, šta se dešava u tom trenutku za tih 16 sati kada organizam ne dobija hranu, kada se javlja glad, kako odoleti tom napadu gladi i tako dalje? Pričat ćemo samo da čujemo ko nam je na liniji. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Olivera iz Niša. Htela sam da pitam vašeg gosta ko ne sme da uzima vitamin D? Pošto sam ja dijabetičar 2. Ko ne sme da uzima? Da. Aha, dobro. Dijabetičari moraju da uzimaju, jer od 100 pacijenta koji ima dijabetes, njih 90-95 ima deficit vitamina D. Nekada se smatralo da vitamin D terapijska doza da je 500 jedinica, sad se shvatilo, zadnjih 4-5 godina se priča
sve više i više, odnosno pokazano je da nije 500 jedinica, nego 5000 jedinica. 10 puta više treba uzimati nego, svi treba da uzimaju vitamin D. Svima treba vitamin D. Bez vitamina D naš organizam ne može da funkcioniše. I sunce treba da obasijava. To je kao kad bi pitali da li neko može da živi bez sunčeve svetlosti. Pa ne mogu ni životinje, ni biljke, pa ni savremeni čovek koji je pobegao od sunčeve svetlosti, zato ima i deficit vitamina D i mnoge i melatonina i serotonina i mnoge druge bolesti koje su posljedice toga. Idemo na ovo pitanje. Šta ste rekli? Idemo na ovo pitanje. Šta se dešava u organizmu kada 16 sati se ne unosi? Rekli ste samo voda može, je li tako? Tako je. Evo šta se dešava. Biću slikovit. Dešava se ono što recimo se dešava kad svi ukućani napuste kuću i ona dođe domaćica i uzme usisivač, uključi ga i počne da čisti na miru, da usisava i da čisti svu nečistoću i da to izbacuje iz stana. Kada mi gladujemo, uključi se usisivač, odnosno autofagija, koja predstavlja jedno dubinsko, intracelularno čišćenje našeg organizma. Da li kada osjetimo glad je znak da je uključen taj? Tako je. Znači, kad smo gladni, onda mi treba da kažemo na šta glad je centar koji se nalazi pod kontrolom naše volje i naše svesti. Mi mu kažemo na šta, u redu, bit ćeš, čuću te ili... Dakle, ipak malo da popričamo sami sa sobom. Tako je, da kažeš šta, nema problema. Da glad ipak ne može ništa da vam učini. Neće, posle 5 minuta glad će nestati, mi popijemo vodu i nakon toga počinje unutar ćelija. Ćelija se čisti unutar. Ono što je u ćeliji smeće, patološke strukture, mutirane strukture, maligne strukture, patološki mikroorganizmi se prepoznavaju kao smeće, kao nešto što je štetno, organizam to reciklira, razgradi i od tog recikliranog materijala uradi dve stvari. Stvori ekstra novu energiju, kao neki ekstra gorivo, ili pak od tog recikliranog materijala napravi novu, kvalitetniju, zdraviju i mlađu ćeliju. Dakle, ništa nam nije loše, ništa nam se loše neće desiti ako smo gladni. Treba da pustimo naš organizam i našu decu da malo budu gladni i tada će jesti i više, i bolje, i zdravije. I kvalitetnije. Halo, dobro jutro. Halo? Halo, dobro dan. Halo, dobro jutro. Izvolite. Dobar dan. Izvolite. Da, da, u programu ste, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav ja sa tebi i tom doktoru. Teo sam da pitam, da li, pošto sam ja sam na dijalizi, pa bih teo da zamolim, pošto ja koristim Babyplex i Alpha D3 posle dijalizi, pa bih teo da zamolim doktora da pitam da li bi trebalo još neki vitamini da koristim, a 3 puta nedeljno idem na dijalizi. Dakle, vi ste na dijalizi, da li treba još pored ovih navedenih da koristi, šta je vaš predlog? Pa da, treba da koristi, recimo, da, treba da nastavi koristi i Alpha D3, znači i to da uzima. Tada bi, ja bi mu savjetovao da uzima stimulatore kosne srži, znači da uzima recimo koprivu da uzima to i savjetovao bi mu da uveče recimo uzme melatonin tabletu. Znači melatonin tabletu da uzme prirodni oblik melatonina uz ovo što su mu doktori već propisali. Teo sam sad samo da vas pitam, da li ljudi koji imaju ovakve probleme sa bubrezima, koji imaju probleme sa dijabetesom, sa holesterolom, sa krvnim pritiskom i tako dalje, mogu da primenjuju ovaj metod autofagije? Fagije, da. Da. Autofagija, ajde samo da kažemo, upotrebljavamo pojam koji nije srpski. To znači, fagija je jedenje, gutanje, auto samog sebe. Znači, to je samo jedenje. Autofagija ili samo jedenje, da li mogu? Moraju. Trebaju. Ako hoće brže i potpunije da se izleče. I oni koji imaju šećernu bolest, tip 1, to je tip 2. Oni koji imaju insulin zavisnu šećernu bolest, sekundarno, koji su bili nezavisni pa postali zavisni, koji imaju insulinsku rezistenciju, pacijenti koji imaju koji su gojazni, žene koji imaju poremeće menstruacije, koji imaju policistične jajnike, autoimune bolesti. Teško je naći savremenu bolest gde autofagija neće pomoći, a i mi koji nemamo neke bolesti,
koji smo zdravi ako hoćemo da se podmladimo, ako hoćemo da preveniramo bolesti, da imamo više energije i snage, da budemo boljeg raspoloženja, da imamo više endorfina i ovog serotonina, hormona sreće, onda treba da uključujemo autofagiju svakog dana, tako što ćemo ručati, a preskakati večeru i tako što recimo možemo jedan dan biti samo na vodi. Aha, dobro, i to preporučujete. Da. Dobro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdravljam doktora i gospodina Jocu. Imam jedno pitanje. Može. Kod uključivanja vitamina D u terapiji, ako je osoba sklona kalkulozi, kalkuloza bubrega žučne kese, kako bi regulisali onda uzimanje vitamin D, s obzirom da je vitamin D niži 20 internacionalnih jedinica umjesto 30? Jeste razumeli pitanje? Jeste razumeo sam pitanje. Da? Osoba koja ima kamen u žučnoj kesi, osobima koja ima kamen u bubrezima, da li da uzima vitamin D, jer ako uzima vitamin D, pojačat će se apsorpcija kalcijuma, pa će onda biti kao problem ili opasnost da se stvari još više kalcijuma. To jeste malo zapetljeno pitanje. Ja ne bih uzimao neke velike doze vitamina D ako mi je vitamin D normalan, ali bi se izlagao redovno suncu i pustio bi da organizam fiziološki apsorbuje koliko mu treba kalcijuma da ga apsorbuje, a koliko mu, ako mu ne treba, da ne apsorbuje. Ali pazite, ako se ne apsorbuje kalcijum putem hrane, organizam će aktivirati neke druge mehanizme, parat, hormon i to sve, koji će iz kostiju izvući kalcijum i ubaciti u krv i opet, znači, podići koncentraciju. Dakle, ako ne date organizmu kalcijum na drugi način, on će uzeti to iz kostiju, da, i napraviti osteoporozu. Onda slabe kosti. Ali, znači, najsigurnije, najbezbednije je izaći na sunce 45 minuta i pustiti da organizam sam lepo reguliše i vitamin D i apsorpciju kalcijuma i to je to. I ima puno pitanja, ja imam dosta pitanja, evo i gledalci, ali njima ćemo dati prednost. Ajde, naravno, zbog njih ste i došli ovde. Halo. Halo. Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav vama i gostu. Htela bih evo da postavim pitanje, postoji vitamin D i Vigantol. Ja sam za osteopeniju dobila od lekara da pijem 20 kapi nedeljno. Vigantola. Sada me interesuje u čemu je razlika i da li trebam da povećam tu dozu sada u vreme ove epidemije. I interesuje me da li povremeno treba uraditi krvnu sliku. Dobro, evo je pitanje jasno, odlično je pitanje. Vigantol je vitamin D u kapima. Nekada se smatralo da treba da je dnevna doza Vigantola jedna do dve kapi. Međutim, sada, ponavljam, zadnje 4-5 godina, to je ušlo u knjige, donedavno i u knjigama medicinara pisalo, kad su registrovali lek, preporuke su pravili na osnovu, to što su pisali koliko da se pije, pravili su na osnovu starih preporuka koje su bile nedovoljne. Dakle, onaj koji pije vitamin D, bilo u kapsulama, bilo u kapima, bilo u Vigantolu, koji je isto vitamin D, samo tako ga fabrika naziva, treba sada da uzima 10 kapi svakog dana. 20 kapi nije dovoljno sada u ovom periodu kada imamo epidemiju i kada treba da podignemo naš imunitet na viši nivo. Da ne bi išli samo u jednom smeru, da ne bi zašiljili suviše ovu priču. Znači, vitamin D je jako važan. Po meni je jedan od najvažnijih stimulatora imuniteta i predstavlja ključnu ulogu u prevenciji COVID-19, ali nije samo vitamin D. Ja sam rekao, prirodne imunostimulatore, ehinacea, propolis, melatonin, je isto tako važan koliko je vitamin D, a melatonin se ne može sintetisati ako po danu nismo na suncu i ako uveče pred 11:30 ne odemo na spavanje. Teo sam samo da vas pitam, mislim, svi lekovi su tu oko nas, a i svi otrovi su svuda tu oko nas. Ljudi nekada nisu ni svesni da unošenjem hrane, neke hrane, zaista štete sebi. Tu pre svega mislim na suhomesnate proizvode, na prehranu, na raznorazne proizvode koji su prerađeni sa puno konzervansa i tako dalje. Kako se vi hranite? Pa ja se hranim
biljnom hranom, znači meso nikad nisam jeo u životu. Nikada niste probali meso? Ne. Znači, pa, evo, za vi ste iz znatiželje. Nisam imao želju, iskreno. A čekajte, znači, kad vidite, kad vaše oči vide tamo neko prasence lepo i tako dalje. Pazite, ja sam rođen u Čurugu, to je centar, najveće selo u Vojvodini, u Srbiji. Da? I nekadašnji Jugoslaviji. Pa bio, tu se dobro Čurug, jelo uvek. Ne da dobro, nego čvarci. Ali nema želju, pazite, kad se setim, kad vi meni kažete svinjetina, ja se setim klanja svinja, ja sam bežao kod dede se to radilo, nisam mogao to da izdržim, bežao sam iz kuće, iz dvorišta i tako, tako da nemam želju, znači meso nikad nisam jeo ja, moja mama postala vegetarijanka pre mog rođenja, u trudnoći je bila vegetarijanka, rodio sam se sa 5,5 kila, iako je majka, sve vreme trudnoće nije jela meso, ja sam 5,5 kila, njena prabaka je bila vegetarijanka, hodočasnik peške, išla u Jerusalim, postila je veliki deo svog života. Moj sin je isto rođen vegetarijanac, ima 27 godina, punih 195-6-7 santimetara je, tako da hranim se bez mesa. Dobro, ali ajte da ipak kažemo za one koji konzumiraju meso, da meso može da bude i korisno ako se u pravilnim količinama i dozama, jel' mislite da to... Pa sad, vi ste... Vi ste iskusan i fantastičan novinar, to ja vidim odmah, ali moram vam se suprotstaviti. Ajde, ne mogu da kažem da. Dobro. Znači, ako je ikad meso, ako smo ikad trebali meso da zaobilazimo, to je danas. Ali ljudi su svašto jedi, mislim, tek kada su počeli da jedu meso, onda je ljudi mozak... mogu da funkcionuju. Vidite, imamo auto. Taj auto može da ide i na... recimo, šta ja znam, imamo benzinac, pa sipamo tamo neko gorivo, dizel, on će ići jedno vreme, pa će stati. Mi možemo da idemo, mi možemo da funkcionišemo i na mesnoj hrani, ali mnogo kraće. Mi smo predviđeni, stvoreni da se hranimo biljnom hranom. To kaže anatomija ljudskog organizma, kad se poredi sa anatomijom biljojeda i ovih mesojeda, to kaže fiziologija, to kažu najnovija istraživanja, to kaže i najstarija i najčitanija knjiga Biblija. Čovek je stvoren da bude vegetarijanac. Možemo da funkcionišemo i na mesnu hranu, ali kraće i sa savremenim bolestima. Pitao sam vas ovo, dolazimo svake godine, u ova doba godine dođemo u period slava i okupljanje kada se zaista preteruje i u hrani i u piću. Evo danas je jedna slava. Ja sam već čestitao onima koji Svetog Luku danas slave i pozvao ljude na umerenost u jelu i u piću. To je vrlo važno. Inače, kad nije slava i kad nisu događaji, da ljudi pre svega budu umereni. Negde sam čuo vašu izjavu da je potrebno odraslom čoveku svakog dana da pojede 25 do 30 badema. Tako je. Šta ti bademi i koliko su oni važni? To je samo jedan proizvod, tako, u segmentu mnogih. Jedan detalj. Pa sad vi ćete da vam pričam 45 minuta, zašto su bademi važni? Ma ne, samo sam teo... Znači, bademi sadrže veliku koncentraciju proteina. Dobro. Znači, hoćemo snagu, mišića, hoćemo proteine, treba da uzmemo bademe. Bademi sadrže najkvalitetnije masnoće. Mozak, 70% mozga je izrađeno od masti. Ako hoćemo da ponudimo mermer našem mozgu i da se mozak izradi od mermera i da traje dugo i da radi kako treba, jedimo bademe. U bademe ima vitamina E. Hoćemo, vitamin E se zove tokoferol, vitamin koji rađa. Ako hoćemo da budemo plodni, ako hoćemo da imamo dovoljnu koncentraciju, mi muškarci testosterona, žene da imaju pravilno lučenje estrogena, ako hoćemo da budemo dugo mladi sa mladalačkim izgledom i snagom... I ako hoćemo da imamo dobru prostatu i onda se neke bundeve... Bundeve. Znači, treba da jedemo koštunjamo voće i semenke. Ne čipseve, keksove, smokije. To je smeće. To ne treba davati ni kućnim ljubimcima, a ne našoj deci. Stavimo pred našu decu bundevine semenke, suncokretove, badem, lešnik, orah, kikiriki i to neka grickaju. I mi, a onda oni neka nas imitiraju, pa neke oni to jedu. A vratit ćemo se i na to kako uopšte vaspitati te mlade generacije. Najvažnije je da oni kao mali shvate ovakav način života. Kasnije, kada odrastu i kada krenu jednim stilom, teško je to promeniti, naravno. Tako ste i vi od malena ste u kući imali... Tako je, recimo, vi sad to radite. Da. Vi sad to radite. Vašom televizijom i vašim emisijom vi radite, vi radite u tom pravcu. Roditelji to treba da čuju i da počnu da rade. A da li treba i vrtići da, recimo, se uključuje u to i tako da... Ajde, imamo nekog da uključuje. Da, udarate u centar priče. Halo. Halo.
Halo? Dobar dan. Dobar dan. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravljam vas i doktora. Pre nego što postavim pitanje, gde je doktor uvaženi ordinira? Novi Sad. U Novom Sadu, gost je dva dana, evo ja sam uspeo nekako uz prijatelje da ga malo dovedem u studio. A, hteli ste da pitate kako da dođete do doktora? Tako? Pa ne, mislila sam da je negde u Nišu, mislim ovde kod nas, pa da porazgovaram s njima, ali dobro, sada... Ako imate sad neko to... pitanje ovako sada... Imam. Evo ovako, doktore, ja imam dva kamena na bubregu, a međutim zbog štitne žleze pijem Vigantov 40 kapi nedeljno, tako mi je doktor prepisao. E sad recite vi meni, da li meni treba neka dopuna vitamina D i recite mi da li se vadi krv da se vidi koliko jedinica imam u krvi vitamina D, da ne bi to ja nešto preterala ili kako se to već kaže, vi to znate. Mislim da nećete preterati, to je u redu, znači to je dobro, to je dosta dobra doza. Ja bih uradio vitamin D u krvi i video gde sam u odnosu na gornju granicu. Znači, uradite ispitivanje vitamina D, 40 kapi, sedmiče, to mi se sviđa. Imate vi od jednog dobrog doktora, Kamenov. Bravo. Sviđa mi se kako on radi i mislim da ima neki sličan pogled na zdravlje i na lečenje i eto on može gospođa njemu da se obrati. Kada smo govorili o hrani, evo moram sada i raščlanili to da li meso ili ne. O alkoholu da vas pitam, jeste probali nekad alkohol? Probao sam alkohol kad sam bio mlad, ali koliko sam imao, možda jedno 18-19 godina, probao sam to, ali ne pijem alkohol. Ne, ništa ne konzumirate, ni vino čak što je ovako od biljaka neki. Pa ne, nije mi donesu recimo meni pacijenti kvalitetno vino i to sve, ali to meni nije lepo. Ja uzmem sok od grožđa, to mi se mnogo više sviđa i to mi se baš sviđa. Pogotovo kad sam pročitao šta sve vino može da uradi, tako da ne pijem vino. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav televizije Belami i pozdrav doktoru Novosađaninu. I hteo sam jedno pitanje da pitam, s obzirom da imam unuka 5,5 godine, i znate, nikako meso neće da jedem, ma nikako, ma da proba, ma ne. I znate, zabrinuli smo se, maltene, cela porodica i moj sin i snaha, zašto dete, pitamo, znate, ovde u Nišu i lekare, ona doktorka kaže, kad snaha odvede na kontrolu, kaže ima vremena, dete će kako raste, on će opet možda da jede i tako. Pa sam treba da vas pitam, je smeo ove, mislim, za imunitet, ove kapi D, da mu mi damo to i tako. Da, samo da vas pitam, a unuk sve ostalo jede, je li tako? Sve ostalo da, ručka, lepo, jedino meso, nikako. Jao, kako se doktor lepo smeje. Pogledajte kako je doktor srećan što je to tako. Super, pametno dete. Pametno dete, da, neće da jede meso. Neće da jede meso. Znači, podržite ga u tome, dajte mu orašaste plodove, neka jede i mahunarke. Znači, treba da jede... I mahunarke ste rekli? Mahunarke da jede. Mahunarke su pune proteina, pečurke, krompir, orašasti plodovi i nema nikakve probleme. Evo, ja imam 63 godine, moj sin kaže isto nikad nije jeo meso preko skoro 2 metra visoko, tako da... Pametno dete, sviđa mi se, sad bih ga izljubio, a dete neka uzme vitamin D sad u ovom periodu, znači to je 2 puta po 5 kapi imam ja davo sedmično, znači sedmično 2 puta po 5 kapi sad u ovom periodu dao bi detetu i neka jede biljke. I neka unuk nastavi da jede sve što je do sad, ne mora meso. I neće biti problema. Tako, da. Ajte, evo još jedno uključenje, otprilike smo sada tu negde oko planiranog termina, ali evo, produžeci još par minuta, nemate ništa protiv. Halo? Da. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Htjela sam da pitam doktora, da li preporučuje kikiriki i kakav je korist jesti kikiriki? Kikiriki, kako spremljen i da li je, dobar, spada u tu grupu orošastih, ako se ne varam. Mahunarki. A to je mahunarki. Zemlji, da. Znači, kikiriki je bogat belančevina. Belančevinarska bomba i treba ga jesti. Kako? Znači, ono u redni se ispeče. Znači, ne pržiti ga na ulju, nego da se ispeče u redni i da se jede. Može se to onda samletiti pa napraviti kao neki namaz, ali ponavljam, znači, kikiriki je odlična, fantastična,
namirnica puna proteina, minerala i kvalitetnih masnoća. Termički treba da se obradi u redni, ne u ulju, posoliti po ukusu i jesti ga svakog dana uz, mislim, može se jesti uz ručak kao deo ručka ili kao deo doručka, uveče ne treba večerati, pogotovo ne treba unositi kikiriki i druge teško varljive namirnice. Teo sam samo da vas pitam, kako će vam izgledati danas ručak, recimo? Pa dobro, ja na ručak idem kod mog dobrog prijatelja Dušana, koji je isto vegetarijanac, pa uvek je bio ručak odličan, šnicle, sarme vegetarijanske, to bude punjene paprike vegetarijanske. Bude, dakle, sve to žena, postoji, ali i u ovoj njegova žena je majstor, ona tako dobro kuva i napravi to da mnogo puta kad ljudi jedu takvu vegetarijansku hranu, misle da ima mesa. Ume tako da se pripremi da liči i vizuelno i ukusno da liči na meso, uopšte nema mesa. Tako da, uopšte nisam zabrinut, bit će odlična. Teško da vas neko može tu da prevari kada je meso u pitanju. Teško. Dobro, hvala vam na zaista, dosta toga možemo još da postavimo kao pitanje. Ajde, vreme je učinilo svoje, ali nije ovo valjda jedini put da ste došli kod nas. Nije. Ajde da kažemo da ćete vi večeras imati, jel tako? I večeras ćete imati, ali večeras, na koju temu? Večeras pričam o tome kako prevenirati COVID-19. Znači, to kako mi da se sad u ovom trenutku, šta mi treba da uradimo konkretno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, šta mi treba da radimo da bi prevenirali COVID-19 i zalupili vrata kao pojedinci, kao grad i kao zemlja, da bi zalupili vrata ovom koronavirusu. Znači, kako stimulisati imunitet i kako, znači, suprotstaviti se tome, a ako dobijemo tu bolest, šta da pijemo i radimo kao pomoć? Jo, jel možete nešto sada nam kažete ukratko, molim vas? Evo, ja ću, evo, uzeti... Šta je broj jedan? Broj jedan. Maska, da li je maska broj jedan? Okej. Znači, ja potpuno sam za to da se poštuju preventivni preporuke koje govori krizni štab. Krizni štab i naša. Znači, ja sam to da poštujemo. To su, ali ja bih uz to dodao vitamin D 5 do 10.000 jedinica. Broj 2, probiotik 2 do 3 puta dnevno. Broj 3, ehinacea kapi 3 puta po 30 kapi. Broj 4, propolis 3 puta po 30 kapi. Šta, jesti hranu, koju hranu? Limun, grape, naranđa. Sok od paradajsa, paradajsi, sok paradajsa sadrže likopen. Zatim, jesti hranu koja sadrži melatonin. Uzimati čuveni naš antibiotik i antivirotik, a to je beli luk. Znači, koji ima nezamenljivu ulogu. Recimo, jedan banalan virus, koronavirus ulazi kroz nos i najpre se useli na sluzokožu nosa gde postoje receptor. Kad nam počne curiti nos i vidimo da nešto nije u redu, reći ću jednu malo bizarnu, banalnu stvar, ali veoma efikasnu. Uzme se beli luk, preseče se čen na pola i zgnječi se da krene sok. Naj sok namažemo na sluzokožu nosa. Virus, kad stavimo ga, pomešamo sa belim lukom, virus biva uništen. Znači, mi ubijemo taj virus odmah sa ekstraktom, sa tim eteričnim belog luka. Evo, ovo je dobar savjet. U nosu i to radimo. Možda je malo neprijatno, ali ima efekta sigurno. Pazite, ljutina se nalazi na jeziku, ne na sluzokoži. Jedino miris bude žestok, ali ljutina je na jeziku, a ne na sluzokoži nosa. Znači, detaljno o tome govorit ćemo večeras, da, u 19 časova, to je 7. jula, mislim, 21, 25, zaboravio sam koje ulazi. Tako nešto, jel? Da, dobro. Teo sam samo da, evo sad još jedno pitanje, moram da vas konsultujem. Ja u zadnje vreme svako jutro koristim kefir, kupljeni kefir. I već sam vidio da mi prija. Čini mi se da mi stvara tu neku kiselu sredinu, kiselost i tako dalje. E sad, velika je polemika oko toga da li stariji treba da konzumiraju mlijeko, mlečne proizvode i tako dalje. Samo me zanima vaše mišljenje o tome. Kefir da, mlijeko i mlečne proizvode klonite se. Kefir da, sa bademima. Sa bademima. Hvala, doktore. Želimo vam prijatan i ugodan boravak u našem gradu i prvom prilikom opet nam dođite. Hvala najlepše. I pozdravite Novaka Đokovića ako se ponovo budete čuli sa njim. Idemo na reklame, kasnimo sa reklamama, ali je bilo dobro, isplatilo se. I spremit će režija. Još nešto može i jedna numera.